To je priča junakinje, ona je slikarka i ona je boravi na ostrvu. Ona njemu takođe, on je grupar, ona njemu poklanja jednu izložbu. Prva je suština ovog. Meni je, dok sam radila ovaj roman, radila sam ga možda 4 godine, 3-4 godine. Sad delo je tako kao mali romančić, radiš više 3-4 godine, ali sam od onih pisaca koji jednu rečenicu, kao Vladan Desnica što kaže, pročitaš 46 puta naglas da je čujem, oslušnem dinamiku, kako bi to izgledalo, i onda sebe mučim tu oko toga, i zato taj proces traje predugo. Sad sam otišla, šta sam mi pitala? Pitala sam zašto samo određeni likovi ne vidi da ostali ostavljeni pre svega. Dakle, to su njeni likovi, to su njeni unutrašnji demoni i njeni čuvari zapravo, koje ona ima kao slikarka, odnosno ti fantastični likovi koji su tu negde sve vreme uz nju. Stranac je konkretni lik i to je opet jedan nivo ovog romana koji, ne znam da li ste mogli da načinite nekog, ovaj roman može se čita samo u jednom nizu, a može, ukoliko je čovjek pažljiv, da se počita na više nivoa. Stranac je jedan konkretan lik, odnosno manipulator umetnosti, odnosno taj koji u stvari umetnost pretvara u robu, da bi je prodao. U saradnji sa galerijskinjom Cvete Zuzović, Nevenu Mirović. I tu je taj novi detalj, nova priča romana, odnosno te velike svetske manipulacije. Ja sam uzela jednu temu, nisam htela da to bude trgovina slikama ili ne znam nija umetničkim nekim predmetima, nego insektima. I onda kad sam malo čačkala po tome, po internetu, to je zaista jedan veliki unosan biznis, taj terarij, pravljenje terarijima i u stvari trgovina retkim insektima, gde sad neću da pripričavam roman, nadam se da ćete ga čitati, pa videti, pošto ovaj roman ima jednu tu psihološku potku, taj jedan psihološki nivo, koji se dešava na ostrvu, a ima takođe jednu triloj priču, odnosno završava se jednom triloj pričom u Meksiku, a kako bi bilo nego triler kad se pomene Meksiko, i bilo mi je veoma, tu sam svog kolegu, našeg kolegu, u stvari Igora Marojevića, on je boravio u Meksiku, pa sam ga propitivala, Igore, kako izgledaju zatvori u Meksiku, pošto sam morala svog junaka da zatvorim nekoliko dana u zatvorima, kaže, katastrofa, rekao, pa, i baš mi je tada rekao, što god da napišeš, nećeš pogrešiti kada je Meksiko u pitanju, i stvarno, ne znam da li sam uspela da dočaram, u stvari, situaciju u Meksiku, ali mi je taj detalj bio, taj deo romana mi je bio jako težak za pisanje, jer je trebalo da se izrazi nešto što ja u sebi nemam, a to je ta vulgarnost i surovost, koja je u stvari sistem života u toj državi. Zapravo tamo nemate neki konkretni, imate zakone, sve je to okej, ali u suštini je zakon bez zakona, koji je nad zakonom i sprovodi ga svako ko kako u stvari žele.